Ja sam Anđela Đorđević i učenik sam u škole stranih jezika Berlic. Ono što Berlic izdvaja od ostalih škola je to pretvaranje pasivnog znanja u aktivno, što je u suštini najveći problem prilikom učenja stranog jezika. Svakog puta čujete, ja super razumem engleski, super sve, gledam filmove na engleskom i to, ali teško mi je da progovorim. Ako dođete u Berlic, nećete imati tih problema. Ja sam počela da učim nemački u februaru ove godine. Trenutno sam na četvrtom kursu i već sam u stanju da sklapam rečenice, da odgovaram na pitanja bez neke pripremljene skripte i u suštini Berlic je bio jedno veoma, veoma lepo iskustvo za mene. Inače sam po profesiji profesor jezika i književnosti, završala sam filološki u Beogradu, tako da zaista jedan pristup profesora, pritom su mi se, imala sam dva profesora na kursevima, profesora Vladu i profesora Kutanju, profesori su dostupni 24 sata dnevno, uvek možete pitati na WhatsAppu, na Skype-u, uvek se možete konsultovati sa njima, možete uraditi milion i jedan sastav će vam biti pregledan, tako da što se Berlica tiče, zaista jedno divno, divno iskustvo i jedan profesionalizam.